Nedavno smo, gospodine Mitanoviću, razgovarali u sličnom objektu dole u Tijabari, a sada i ovde u Pazaru, još jedna prodavnica koja je sjajno opremljena predmetima za pokućstvo, za poklone i tako dalje, vrlo praktične stvari. Evo da kažemo sada šta sve ovde ima, ovo je ulica Branka Radičevića i nova prodavnica, tako? Tako je, kao što ste rekli, pre 2,5 meseca ste nas posetili u Tijabari. Upravo je ideja bila da se otvori slična, ali baš slična jer nije ista, malo prodaja, mislim da je jedinstvena u gradu. Ovde imamo više, znači, proizvoda i predmeta, dekorativnih predmeta, znači pokloni za svaku priliku mogu da se nađu, galerijska roba, mislim da ovom prilikom ih stvarno pozvali naše sugrađane i sugrađanke da nas posete, da izdvoje nekih 10-15 minuta, jer mislim da je toliko dovoljno da ipak treba 15 minuta da lepo razgledaju proizvode koje imamo. Kao što ste rekli, u centru je, mislim da za predstojeće praznike i predstojeće događaje mislim da ima stvarno šta da se vidi i da se odabere. Dole i dalje, znači, prva maloprodaja salon Vitas u ulici Nikole Pašića i dalje je otvorena. Tu su više, znači, slično je, ali nisu isti proizvodi, više je za domaćinstvo. Ovde je, kažem, više za poklone, za sve prilike.